Vaši su đaci pre nekoliko dana otputovali u Rusiju, je li tako? Sa profesorima svojim, recite nam koliko je đaka i profesora otišlo. To je vaša dugogodišnja saradnja sa Rusijom i eto, kojim povodom i naravno šta se sve može očekivati. Tako je, u subotu je grupa od 17 učenika, u pratnji tri profesorke, profesorka ruskog jezika Marina Vacić, profesor srpskog jezika magistar Suzana Jovanović i profesorka fizike Nina Jovanović. Ta grupa je dakle otišla u Sankt Peterburg, to je naš šesti odlazak tamo, provešće jednu radnu nedelju, odnosno njihov boravak je planiran od 17. do 24. oktobra. To je nastavak projekta Duša Slovenska, kao što rekoh, po šesti put je naša delegacija tamo i naravno tokom prepodneva će prisustvovati nastavi. Kao i prethodne godine i naši profesori su pripremili časove za zajedničke časove za naše i ruske učenike i naravno naši učenici će se uključiti u redovnu nastavu ruskih učenika tokom te nedelje, a tokom popodneva će se upoznavati sa Sankt Peterburgom i okolima. Kada ih očekujemo ovde? Znači subota na nedelju, odnosno u nedelju. Vi ćete naravno nakon toga imati, odnosno u toku ove nedelje, ako se ne varam, imat ćete gosti iz Makedonije, je li tako? Tako. Spremni smo. U sredu dolazi jedno odeljenje iz gimnazije Orce Nikolovi iz Skoplja. Da podsjetim samo da se radi o najprestižnjoj i najuspešnjoj i najboljoj gimnaziji u Republici Makedoniji. Radi se o velikoj školi koja ukupno ima 48 odeljenja. U svakom razredu po 12 odeljenja, specifični su između ostalog po tome što u svakom razredu po 6 odeljenja su bilingvalna, odnosno 3 odeljenja na francuskom jeziku, a u 3 odeljenja se nastava izvodi na engleskom jeziku. Ovo je njihov treći dolazak. Doći će jedno bilingvalno odeljenje u pratnji svojih profesora. Očekujemo 3 ili 4 profesora, koji danas će potvrditi u stvari tačan broj odraslih.